Oktobar. Onaj mesec u godini kada je jesen u punom jeku, pa uz to dolaze i omiljeni džemperi, šolje toplog čaja, ušuškani filmski maratoni i naravno strašne priče. Hvala svima na sjajnim predlozima. Bio je to jedan običan, tmuran, jesenji dan. Već je prošlo 8, Ćuri se još nije vratio, upita Gudi. Ma, sigurno stiže, verovatno je samo gužva u saobraćaju. Odgovori Pipi i dalje usredsređe na igru. Šta, čoveče, zakuka Ćuri. Pa dobro, šta je penjanje do 6. sprata nego dodatan trening. Idem da bacim pogled u hodnik, možda uplašim Ćurija, reče Pipi Gudiju. Šta to bi? Zvučalo je kao da je došlo odavde. Nisam znao da se neko ovde uselio, razmišlja Pipi naglas. Ima li koga? Upita Pipi glasno. Da bacim pogled. O, ima nekog. Bolje da ne smetam. Postiđeno će Pipi. Opa, još samo 1 sprat, reče Ćuri srećno. Ali malo pre sam bio na 5. Ma šta bre? Uznemireno će Ćuri. Drugari, jel mene neko zeza? Pipi? Upita Ćuri drhtavim glasom. Ha? To je zvučalo kao Ćuri. Kao da glas dolazi odavde? Zbunjeno će Pipi. Šta li se to krije iza ovih vrata? Da li će Ćuri uspeti da stigne do svojih drugara? A šta se dešava sa Gudijem? Sve to možete saznati u sledećoj epizodi našeg oktobarskog specijala. A u međuvremenu pogledajte naše ostale avanture na YouTubeu i zapratite nas na Facebooku, Instagramu i TikToku. Vidimo se!